haos u tom fotonu. Ko? Pa Nikola. Da se ne zaljubi. Stara, a, kako je sve sa zadovoljstvom, druga. Sada sam to kupila, šale sam se sve. Evo, ovo je dobila. Ovo je dobila. Sve, svaki detalj, neću ništa. Ajde ti, znaš sve šta. Da može neko tu dobila. Kada dođu vam poklon. Čega je ovo ključ? Verovatno od kofera. Pare mi je uzela. Pare mi je uzela. Posesivnu pišu imaš ti. Mislim da je ovo je kupila, ovo je dobila. E hrana, verovatno. Da. Ovo sam ja našla, tako da je to moje. Ovo je hrana, tako si. Ništa. Ovo? To je moje. Sve. Ovo smo gledali. Ovo. Tvašić. Ovo. Poruke od mojih prijatelja, šta će to njoj? To je tvoje. Ali ima nešto od njenih. Ovo je podrška. Tijana i Bane. To je ne treba. Možda će joj trebati od fanova da čita s nekim. Tamara je ne treba. Treba. Moje mame i tate pogotovo. Ana Spasović. Ermine ne treba. Od mog brata. Tetka volim te, ovo pogotovo ne treba. Od mog brata. Zavudio moje mame. Mi od mame. Od mame je sklonila moje. Nema je tu, a? Da, od moje mame nema. I sad gleda ovde šta ima. Ti normalno? Ništa nećeš, šta ćeš? Ti normalno, do poslednjih detalja. Najče da će ona tu da mi se šminka, da mi se licka, da nosi, kao nosimo isti duks, dva dana menjamo stvari, a vamo se karinđa. Su ti normalno? E, ovo što ti je ovo? To je njena, ovo. Ha. A lenica, da. Znači ovde. To, samo moramo ovo da se popne. Mora da se popne. Ne znam da mogu da uzmem. Ne mi preći. Ja ti kažem. Pazi da ne padneš. Pazi da ti ne padne to na glavu. Samo stavi ovo dole lepo.
Tako je. Aj. Kasniš malo. Miona. Ne znam gde je bato. Miona, traži joj šminku. Šta? Ne znam gde je. Kofer sa šminkom. Ne znam gde je sakrila. Možda je vamo u šminkernici. Pa ako ne sad, uzet ćeš ga otom potom, ako nije sad tu. Mora odmah da mi da. Neće ona otom potom. Neće otom potom, sve sad lepo. Aj kad sve pokupiš pa to na kraju, da ne dolazi sad dok ne popakuješ se, može. Smo tu završili, ovo i patike. Mislim da jesmo. Ovde imaš neke stvari. E, da. Ali ne znam šta je to. Sad ćemo nego. Kako je matura dobro, ona je najavila. Moj duk se, a gle. Moj duk kako to da stavljamo ovo? Sve tu stavimo, pa ćemo mi da pakujemo sutra. Moj duks ovo sam ja kupila, moj duks nosi, ti jebem ja tu da me ponižavaš, da mi se smeješ. Mogu da se setim koje sam mi sve stvari kupila, tako da ću verovatno nešto da fulam. Ovo joj je dala Biba, ja mislim. Ili Gucini, da. Nisam sigurna. Nije. Ovo nije. Ovo je njeno. Ovo. Ajmo, idemo dalje. Kuti ove. To je gledala sve. Sve. Ajmo sad vamo. Vanja, možeš ti?